Bibijana je jedna od najznačajnijih institucija kulture za decu u Slovačkoj, koja podržava razvoj umetničkih aktivnosti namenjenih svim starosnim kategorijama dece i mladih generacija. Kroz neobične eksperimentalne metode rada, deca se upoznaju sa umetnošću kroz umetnost. Značaj ove institucije prešao je granice Slovačke i već decenijama ona je Međunarodna kuća umetnosti za decu. Tokom nešto više od 5 decenija organizuje svetski poznato takmičenje Bijenale ilustracija Bratislava, gde se za prestižne nagrade bore umetnici iz svih delova sveta. Bijenale ilustracija Bratislava više nije dečiji projekat, jer ima 26 godina i prešao je granicu odraslih. To su najlepše ilustracije dečijih knjiga. Ono po čemu se Bijenale razlikuje od drugih izložbi jeste da postoji i dečiji žiri. Sve su to umetnička dela, ali kada vidite to što su deca nagrađivala, već na prvi pogled vam je jasno šta im je bilo važno i koji likovi su im zanimljivi. Kad vidite sliku, znate o kojoj bajci je reč, kao ova na kojoj su čizme i mačak. Na krilima fantazije je retrospektivna izložba najboljih ilustracija koje su radili eminentni umetnici iz više od 100 zemalja. U Beograd smo doneli 3 kolekcije. Prvu čini 26 nosioca Grand Prix nagrade. Tu su i radovi slovačkih umetnika i moram da kažem da je za 50 godina samo jedan umetnik iz Slovačke dobio najviše priznanje. To dovoljno govori o nepristrasnosti žirija. Treća kolekcija sadrži ilustracije koje su nagradila deca. Možda će se stručni žiri naljutiti, ali meni se više dopadaju ocene dečijih žirija. Svakako, stručnjaci moraju da imaju svoje kriterijume, a to se s godinama menja. Na Bijenalu ilustracija Bratislava mogu da učestvuju umetnici koji su ilustrovali bar jednu knjigu. S obzirom na to da je interesovanje veliko, iz svake zemlje može da se prijavi najviše 15 umetnika. Mediji su sve zastupljeniji, knjiga je malo u senci. Dečija ilustracija će uvek postojati, i ako kažem da izložbu Bijenala poseti više od 40.000 ljudi, a polovinu njih čine deca, verujem da to ipak daje nadu da oni čitaju knjige. Glavna ideja je da se deca privole da čitaju te knjige, da se razvije njihova fantazija i mašta. Smartfon to ne može, knjiga svakako da. I ovaj prostor u kome se nalazimo zaista je predivan, praktično kao da se nalazimo u nekom dvorcu, u nekoj bajci. Ovogodišnje Bijenale ilustracije u Bratislavi počinje za mesec dana, a učestvovaće više od 400 umetnika iz 49 zemalja. Originalne ilustracije knjiga za decu i mlade posetioci mogu na krilima fantazije da vide u konaku Kneginje Ljubice do 14. oktobra.